očekuje nas jako teška i nezgodna utakmica protiv ekipe Tamiša iz Pančeva. Idemo tamo da odigramo dobru utakmicu, da probamo da primenimo neke stvari koje smo trenirali koliko smo mogli da treniramo ovih dana na trenzima. Imamo dosta problema sa bolestima i povreda igrača, ali idemo da damo svoj maksimum i nadam se da ćemo da odigramo i malo bolje nego prethodnu utakmicu protiv Zlatibora. To je naš cilj, da iz dana u dan, iz treninga u trening i naravno iz utakmicu u utakmicu izgledamo sve bolje. Neće biti sigurno lako, to je ekipa koja ima iskustvo, ima trenera koji je već mnogo, mnogo godina u KLS ligi i sigurno nas očekuje jako nezgodan protivnik, nezgodan teren, ali opet, eto kažem, sigurno nećemo otići samo tamo sa velom zastavom, trudit ćemo se, daćemo svoj maksimum i vidjet ćemo za šta će to biti dovoljno. Hvala.